Dobar dan, dobrodošli u poslednje ovo nedeljno izdanje emisije Dobar dan. Mi ćemo danas pričati o aktivnostima grupe Ako imaš ti donesi, ako nemaš ti odnesi. Znate da negde otprilike na dva meseca pratimo ili razgovaramo u ovoj emisiji o onome šta se uradilo i šta će se uraditi. Negde pred Novu godinu smo, čini mi se, ugostili Milku Brajković-Ranđelović. Ova grupa inače postoji 3 godine i sada ih je ukupno 5 volontera, da kažem, stalnih, i ima tu još puno dobrih nišlija koje pomažu kada je potrebno. Za ove 3 godine ukupno 19 velikih akcija, što će reći nameštaj i sve ostalo za ugrožene porodice, a nekih 70 porodica redovno dolazi po pomoć u školu u naselju Branko Bjegović. Njima je tamo, da kažem, druga kuća ovog udruženja i oni tamo skupljaju, odnosno tamo ljudi koji imaju neke stvari koje im možda više nisu potrebne mogu da ih donesu, a mogu i da ponesu ono ili odnesu ono što je njima možda potrebno iz ove škole. Škola je uvek puna, garderobe i nameštaje uglavnom, i prosto to se sve objavljuje na njihovoj Facebook stranici i tamo ljudi svakodnevno malte ne mogu da vide čega sve tamo ima. Danas priča o tome i ja vas pozivam da ostanete sa nama. Dobro nam došli. Kažu, kakav ti je Exelnet, takav ti je i internet. Znači, ultra brz, super povoljan. Ekstremno dobar optički internet. Exelnet! Exelnet IPTV i optička kablovska televizija sa preko 290 digitalnih i preko 70 HD kanala. Premotavanje i do 7 dana unazad. Gledajte i na telefonu i na TV-u preko aplikacije. Ustoji fiksna telefonija sa besplatnim minutima. Sve to u specijalnim smart paketima za korisnike. Pozovite 018 323 40. Brz kao Exelnet. Prevencija, lečenje, rehabilitacija kardiovaskularnih i reumatskih bolesti. Spoj lepote, uživanja, zdravlja. Dobrodošli u Institut Niška Banja. Iris preporučuje, vi birate i uživate. Uz vrhunski program za februar, Iris premijere, omiljeni glumci, uzbudljivi zapleti, tajne vinove loze domaća serija. After, posle sudara, romantična drama. Serijal James Bond filmova Tajni agent u službi njenog visočanstva. Najnoviji dokumentarni serijal koji će vas ostaviti bez daha. Savršena planeta. I aktuelni sportski dueli. NBA košarkaška groznica, Liga šampiona i 16. finala Lige Evrope. Iris, drugačiji TV doživljaj. MTS, tvoj svet. Milka Brajković-Ranđelović, Ako imaš ti donesi, ako nemaš ti odnesi i grupa. Dobar dan, dobro nam došli. Dobar dan vama i vašim gledacima. Da, ajmo da kažemo, 3 godine, sada vas je 5 volontera. Podmladili ste volontere i to jeste negde dobro. Dakle, grupa se proširuje, ali to jesu mladi ljudi koji idu vašim stopama. Da, priključilo se drugovi i drugarice mog sina, to su relativno naši omladinci, na mlađima sve to ostaje, tu su svi 23-22 godine. I? Mladi ljudi koji ulivaju nadu da će i posle nas starijih, da naši naraštaji budu i humani i da imaju neku empatiju prema ljudima i da nastave ovo zašto se mi danas borimo, bar ja tako mislim, o mnogim mladima. A prošlo je mnogo mladih ljudi kroz vaše, da kažem, prostorije i vi poznajete mnogo mladih ljudi, ali šta je to u mladom čoveku što ga, da kažem, natera da dođe da radi u ovakvom jednom volonterskom udruženju? Pa vidite, ja kažem da je malo potrebno ljudima to buđenje svesti. Vrlo malo, zaista. Možda ja zato toliko, možda ću nekad našim sugrađanima i preći u dosadu sa objavama na Facebooku, ali one mnogo znače. Znate sami, putem deljenja, putem objava, videli su druga, pa je ovaj video drugaricu, pa ovaj video sestru, ajmo svi skupa, jel ima mesta, jel možemo mi. I zapravo, mi imamo dobru decu. Dobru decu, to ja mislim da
je dobra naša omladina, naravno. To dokazuju sada mladi ljudi. Ja stalno takođe hvalim u ovoj emisiji i udruženje radne akcije Delijski vis, koje definitivno, mislim, negde smo se mi, da kažem, malo stariji čudili zato što se oni okupe i rade nešto za svoj kraj umesto što, ne znam, piju pivo ili lome klupe, što mislimo da radi većina mladih i bleje, što bi se reklo, ali ipak nije tako. Da, da. A ja se uporno trudim, izvinite, moglo je da se desi da vas prekinem. Mene je recimo jutros jako oduševila jedna grupa mladih vršnjaci vršnjacima koji žele da poklone tablete, mobilne telefone drugovima, drugaricama koji nisu u mogućnosti da priušte sebi redovno praćanje ove online nastave. Znači, opet su to smislila deca, opet su to prihvatila deca. Mislim, ja imam dovoljno godina da, eto, i ko ima 23, mogu da kažem, to je moje dete, moj sin stari ima 28. Znači, relativno ti mladi ljudi, to su naša deca, moja deca, tako mogu da kažem, ja sam oduševljena. I ne samo time, vidim, kao što kažete, i kroz našu grupu, zaista dolazi veliki broj mladih ljudi. A upravo to radi ovo buđenje svesti. Moj sin, njegovi drugari, njihove drugarice, onda se tako taj krug širi i sad nas ima petoro. Da, sad vas je, je li dovoljno petoro? S obzirom na posao koji imate, to sam htjela da kažem. Boga mi ponekad nije, da kažem, ponekad nije koliko je posla, možda nam fali tako jedan broj muškaraca, da kažem, još jedno dva muškarca bi nam trebala s vremena na vreme. Onako što kažu kršnih koji će da nose po nešto. Da, kršnih, da, recimo kad zgrada nema lift. Trebalo bi nam možda još dva muškarca, ali se uvek nekako snađemo. Uvek se snađemo, pozovemo danas ovog, sutra onog, zavisi, mi nemamo svakodnevno te velike akcije, kada je nameštaj u pitanju, ali tu su, uskoče deca, kažem, dobro su to deca. Da, ove godine dve akcije već urađene i to obe za Jagodinu. Kako ste sada, da kažem, prevazišli, neću reći prevazišli, ajde, granice Niša, jel? Znamo da je bilo i prošle godine akcija van Niša, nekako ste prvo imali, da kažem, Niš, a posle toga je zaista to krenuli u drugi grad. Pa eto, to je da se zahvalim ovako ovim medijima, da kažem. Ljudi koji nemaju tablet, internet, stariji sugrađani, bake, deke, za njih je televizor sve. Ovakve emisije, poput ove i mnogih drugih, je za njih sve. Za nas su eto čule porodice iz Jagodine, pozvale, zamolile, ispričale problem, zamolile za pomoć. Onda čuju da smo mi iz Niša, pa znate onaj jauk, pa jao. Znači, kao da im se gasi nada. Onda kažem, nemojte da se sekirate. Naći ćemo mi vremena i za vas doći ćemo. I onda ne možemo tako da odbijemo neke slučaje, znači neke porodice kojima zaista treba pomoć. Sad je nebitno da li je to, eto, Jagodina, da li je Niš, Kruševac, Knjaževac, Leskovac, tamo gde zaista treba pomoć. Ipak smo mi narod koji ume da se složi i pomogne. Da se svi, ono što kaže, okupimo i pomognemo i rešimo neki problem. Vidite, i poput ovih SMS poruka za lečenje dece, ja ne znam da li se neko nije odazvao tom tipu pomoći. Znači, e, tako i mi. Utešimo po neku porodicu i van Niša, što kažem, širimo se. Kako su to bile dve akcije? Da kažemo, to su bili baka i unuk iz Jagodine? U jednoj, a u drugoj je bila majka sa četvoro deca. Divni, predivne porodice. Verujte, i tu je bila jedna vrlo zanimljiva situacija. One su porodice u komšiluku. Znači, viđaju se ispred zgrade, druže se, poznaju se, znaju probleme jedni drugima. Majka sa četvoro dece, pošto su to, jedan je samo punoletan, ovo su mlađi, odrekla neke pomoći, tipa sa namirnice i to, garderoba odeće, da se prosledi sve što smo od namirnica njima odneli ovoj baki sa unukom. Baki, podelila praktično tu svoju pomoć. Ne, nije želela da uzme. Ona je primila drugu malu vrstu pomoći u garderobi, nameštaju, un paket kućne hemije, ovih potrepština, ali namirnice, hranu. Ona je rekla, možda nemamo neke osnovne stvari, ali zaista ne gladujemo. Sve ove pakete koje ste nama donili, dajte njima. Kaže, mi smo donili i njima. Nikada im neće biti dosta. Slobodno im odnesite. Tako da su sve to onako komšijski solidarni, kako da vam kažem. Postoji ta empatija kod njih, meni to bilo zanimljivo. Izvinjam se što se smijem. Obično susedi ne vole susedi.
Ova korona je udaljila ljude. Nekako se ljudi plaše, manje se viđaju, manje se druže, manje pomažu jedni druge, a ovo je bilo nešto zaista neverovatno. Znači dati 3, 4, 5 paketa namirnica, hrane, čak je tu bilo i svežeg mesa, da vam kažem. Ali što se tiče hrane, ja moram da se zahvalim Jagodincima, jer su hranu spremili ljudi iz Jagodine. Mi smo zamolili jednu devojku iz Jagodine da nam proveri obe porodice, da vidimo da li zaista tako kako kažu, da li im je zaista potrebna pomoć. Tamo su nas sačekali. Pozdravljam ih ovim putem. Mislim, stvarno dobri domaćini. I skupa smo mi iz Niša, znači nameštajem, oni namirnicama, pomogli dve porodice. Zajedno smo uvek jači. Jasno, ali moram ovo da spitam, čini mi se da nikad o tome nismo razgovarali u ovoj emisiji, a to je upravo kada ste krenuli pre 3 godine ili 4 godine, dakle vi ste godinu pre toga radili u svojoj kući, ali vi ste 3 godine u ovoj školi u naselju Branko Bjegović, to vam je dala opština, odnosno grad, ali to je prosto... tako, ali možda neki ljudi još žele da se bave upravo time čime se vi bavite. Kako krenuti u celu tu priču? Ja znam da vi imate prethodnog iskustva u drugim nekim, da kažem, humanitarnim grupama, ali verujem da je na početku teško, jer treba da se pre svega čuje, zna za grupu da bi ljudi mogli da, jer vi jeste posrednik. Sada ću vam reći, naša grupa, evo neka naši gledalci vide. Ako imaš ti donesi, ako nemaš ti odnesi. Lično ja stojim iza svih volontera u mojoj grupi koji će ući u nečiji stan i uzeti nameštaj koji žele da poklone. I svako će imati nešto ovako. Dešavalo se da ode neko drugi iza kojih mi nećemo da stojimo. Jedini smo u Srbiji koji nameštajem pomaže ljude. Sa garderobom, namirnicama, hranom ima ih mnogo. Ima ih u svakom gradu, ima ih u Nišu, ima ih svuda. Jer to dođe nekako lakše. Garderoba, obuća, garderoba, obuća, namirnice. Ali vi imate i ogromnu količinu garderobe i obuće. Ali ono narodski rečeno, zaista je potrebno poturiti dobro svoje leđa, uzeti nameštaj, imati čoveka koji će da nam proveri frižidere, električne šporete, znači da mi ne damo svojim građanima nešto, ne daj Bože, što će da im izgori ili ono bukne u kući. Znači uvek se nađe neko ko će nama da proveri ili nam kažu ovo ne radi ili dobijamo, zato apelujem da to ipak budu ispravne stvari, da bismo čisto mi imali manje briga i manje obaveza oko tih popravki ako su neophodne. Ali vi ste krenuli sa garderobom, je li tako? Jesam ja dobro to razumela? Pa da, mi smo krenuli sa garderobom, ali kad sam ja u to vreme sređivala svoj stambeni prostor i poklonila dobar deo svog nameštaja, stari, ali očuva nameštaj, meni je sinula ideja u glavi, znači da je to nešto što niko ne radi. Znači da je to nešto što ja mogu da uvedem kod sebe, da radimo nešto što zaista niko ne radi, ali što je potrebno ljudima. I to zaista potrebno. Potrebna je zavesa, potreban je tepih. Verujte mi, nekako se kod ljudi podelili. Ili imaju, ili nekako vrlo je mali broj, da kažem, onih ljudi u sredini. Da. Zaista ljudi nemaju. Postoje ljudi bez struje, bez šporeta, bez osnovnih sredstava za život, bez kupatila, bez vode, bez struje. Znači, to su teške situacije, pogotovo gde su deca, gde su učenici. Poklonili smo, kažem vam, i laptopove, poklonili smo i mi neke telefone, ne znam koliko kompjutera. Pogotovo u prošle godine kad je bilo online nastava, korona, kad se ljudi nemaju, shvatate. Ali, kako da vam kažem, nije lako. Zaista nije lako, eto, nije lako pa se nasmejem, ali je to toliko lepo, to daje toliko zadovoljstva, toliko elana, kad vi vidite da neko se raduje, imaće večeras na čemu da legne ili neće gaziti patos, neće gaziti, imaće tepih, imaće dete svoj radni sto, znate, imaće kauč, neće više da spavaju dvoje u jednom kauču. I tako dalje, i tako dalje. Znači, ja kažem vam, mi smo negde prošle godine 17 porodica tako opremili, nameštajem, 2 ove godine. I što se mene tiče, opet kažem, nije lako, ali smo mi srećni i prezadovoljni kad možemo, ko što kaže moje dete, ma nije ništa teško kad oni nas posle zagrle. Da, jasno.
E sad, nameštaj, da to prvo kažemo i pojasnimo. Jedini smo u Srbiji, opet kažem, zato nas i zovu. Da, ali kako se donosi nameštaj? Se vama ljudi preko Facebook stranice uglavnom jave i kažu ja imam to, to i to, pa se onda organizujete zajedno ili... U početku sam ja, da kažem, puno poverenja poklonila ljudima, pa kažem, doći ćemo, preuzet ćemo. Onda odemo na adresu. To nije to. Znači, to je nešto što ipak nije reda nekome. Poklonimo da ga do kraja ponizimo. Da, i to mora da se proveri. E, onda sam nekako počela da ih molim da svako ko želi nešto da pokloni. On prvo mora da mi prosledi fotografiju nameštaja. Ako ja ocenim da je to dobro, da je to očuvano, da mi nećemo da uvredimo neku porodicu, onda mi imamo tu našu ekipu, imamo kombi. Nekad nam neko sugrađana kaže jednostavno danas ću ja da vam platim kombi. Tu je onda gde nam grad izlazi u susret, ako nam je potreban prevoz. Znači, od sve tu što se tiče Nišavskog okruga, Niša, mi, da kažem, skladištimo u toj staroj školi. Mada, imamo, recimo, potražnju za nekim kauč. Mi ga odmah odvezemo na adresu neki kauč. Jasno, da, i ne dovozi se u školu. Da, ako već unapred znamo koje su porodice molile za špore, za frižider, za regal, znači, mi odmah od adrese na adresu, jer ako nema, nema, verujte, ni 1.500 da plati taj prevoz. Jasno. E, onda smo, kažem, tu dobri ljudi, zaista imamo divnih ljudi koji su i novčano ponudili, uskočili, rekli danas ću ja da platim prevoz ili za Jagodinu ću ja da platim prevoz ili ovoj porodici trebaju drva, ja želim da kupim drva, tako da se ja zaista, zaista zahvaljujem svim ljudima podjednako. To ne može da se meri na, što kažu na kantaru, ko je dono više, ko je dono manje. Bitno je da je svako deo sebe odvojio i poklonio drugom. A samim tim izmamio osmeh, radost nekog deteta ili neke bake ili neke porodice. Ima li nas sve više? Moram to da vas pitam, ljudi. Ima. Jer to sada deluje kao da zaista uzima maha, jel? Uzima maha mnogo, verujte. Znači, ja vam kažem, evo, po treći put da ne budem, ono da pređem u dosadu, ne da se hvalim, ali samo saznanje da ni u jednom gradu niko kao mi ne sakuplja nameštaj. Sakupljaju pod u prodaju, razumete? Imaju oni tapetari, idu kupe krevete pa ih prerade, pa prodaju. Ova izlakira regal, kupi pa proda, znate. Ali mi smo jedini koji uzimamo i poklanjamo ljudima. Znači, poklanjamo ljudima koji nemaju. Ali opet kažem, mora da se proveri svaka porodica. Postoje lažni profili, postoje ljudi jednostavno koji žele da zloupotrebe. Desilo se da smo imali jedan primjer kad je neka gospođa pozvala, broj ne znači ništa, ta i ta adresa, treba joj to i to, mi smo otišli, takve osobe uopšte nema na toj adresi. E, zato ja kažem, fotografija, profil mora da ima podatke, mora da ima lično... To je, mislim, putem Facebooka kad se ljudi javljaju ili putem Vibera i tako. To je bila gospođa koja je trebala pomoć ili ona koja je... Trebala je pomoć, mi smo spremili, odnili. Nje nije bilo. Ispada da takva uopšte ne postoji, razumete? Tu se neko šalio. E, onda, znate, kaže, kad se čovek jednom izgori, naljuti na nekog sugrađanina ko se setio takve, da kažem, šale, neumesne, zahtevam striktno adresa, broj telefona, da imate fotografiju na profilu, odakle ste, šta ste, pa nekog nađem ako je neko drugo mesto u pitanju, neki drugi grad, recimo Milena, vi ste sad u Kruševcu, ja kažem, molim vas, možete da proverite tu i tu porodicu, da prošetate, da vidite šta im treba. Obično su to mladi ljudi koji se jave, verujte, ali sve, naravno, ja i poštujem, pa neće neko 60-70 godina da ide da traži porodicu. Provere, odu ono sa kafom, sok, došli smo da vidimo ili vam nešto treba, naprave spisak i onda mi odemo. Naš put je siguran, naša akcija je sigurna. Razumite, neko je to platio. Idete i vozite nameštaj. Pa jednom se i desilo. Eto, kažem, nije to bio, dobro, nije bio kombi u pitanju, ali sve jedno desilo se. Dovoljno je da smo mi... Trebalo je napraviti organizaciju. Pa dobro, baka kaže, ja kao, mislili smo da je baka. Nemam ja te društvene mreže, moja adresa je taj fiksni telefon. Međutim, nije bio ni njen fiksni telefon, bio je verovatno od nekih prijatelja, na adresi nema. Mi smo poneli, trebalo joj pegla, trebao joj toster, usisivač, tako neki ti kućni aparati. Kupili smo, da imamo i nešto namirnica, ono što kažem, kad uđemo u kuću prvi put, moramo nešto da odnesemo, čisto iz naše dobre volje. Opšte takve gospođe nije bilo na adresi. I onda nam ljudi kažu, izvinite, stvarno, neko se to šalio, neko je pogrešio. Ali postoje i oni, i to se desilo...
par puta recimo na vašoj Facebook stranici gde vam postavljaju ta neka, da kažem, ajde po znacima navoda, neprijatna pitanja, ko vodi ovu grupu, ja sam se obratila za pomoć, a niste mi pomogli. Negde prosto postoje ljudi koji smatraju da, pošto iz njihovog ugla oni žive loše i tako dalje, neko je dužan da im pomogne, odnosno vaša organizacija je dužna da im pomogne. Pa vidite, ja slobodno mogu da kažem i stojim iza svojih reči. Postoje porodice ili ti jedna osoba u nekoj kući koju sam ja smatrala da ne treba pomoć. Ako jedna osoba živi sama sa 15.000 primanja, živi na narodna kuhinja, dobija hranu, dobija namirnice, dobija pakete, dobija ovo, dobija ono, ja smatram da za nju jednu ima sasvim dovoljno, da je sada prioritet ili preči tamo porodica gde je četvoro gladne dece. Onda kaže žena, znate, pa vi ne... Onda tu idu tako neke uvrede da mi ne razumujemo, da budemo na njenom mestu, da osetimo, da vidimo, tako dalje. Ne kaže ja da meni nije žao. Mi ne možemo svakom da pomognemo istog trenutka. Ali zaista, opet kažem, ne znam po koji put, ne kažem da ja neću možda to promeniti vremenom, ali za sada, pogotovo ova korona, ljudi ostaju bez posla, ne rade, moraju da shvate. Ja dok vodim ovu grupu, kod mene će prioritet imati porodica koja nema novčanu socijalnu pomoć, nema posao, nema godine za penziju. Zašto ne prima pomoć? Zato što se neka kućica ili neka njivica, baštica, neobradiva neka zemlja vodi na njih i oni nemaju pravo da primaju pomoć. Nema veze što je on nasledio kuću 2, 3 ili 5 sprata, on kuću ne može da jede. Nema primanja. Da, onda ljudi kažu pa prodajte tu veliku kuću. Da, vidite, kaže, koliko kuću ima, a vi ste njima pomogli. Ja kažem, u ovom trenutku je njima mnogo potrebnija pomoć nego vama. Jer taj čovjek, ako ima 50 i nešto godina, neka zemlja ili ta sama kuća ostala mu od oca nasleđena, on nema posao, on nema novčanu socijalnu pomoć upravo jer je tu kuću nasledio. Ili neko parče zemlje, kažem, nebitno šta. Tu su troje, četvoro dece, imamo takve slučajeve. Gde ljudi jednostavno, bukvalno, gledaju da danas bilo šta urade, da uzmu 100, 200, 500 dinara, koliko danas da imaju hleb. A da li će imati negde da zarade sutra 100, 200, 500 dinara, ljudi to ne shvataju. Ovi koji primaju novčanu socijalnu pomoć. I ja kažem, čekajte, a zašto se bunite? Vi ste juče primili 23.000. Sve skupa ta socijala. Nemojte, kažem, molim vas, ne plaćate stan, imate drva, imate hranu, imate namirnice i vi danas od mene ne možete da dobijete pomoć. Može dete dobije obuću, garderobu, toga ima uvijek. Ali tipa šporet, kreve, sviđa mu se, stočić, ovo, ono. Kad vidim da to nije toliko nužno, naravno ja ću dozvoliti, neka kažu, nisu nam dali, nisu hteli da nam pomognu, može da se desi. Slobodno, ja stojim iza toga, da ima gde nismo hteli da pomognemo, jer smo u tom trenutku smatrali da postoje preče porodice koje sam već nabrojila, gde su mala deca. Da, znate, kad mi pričamo o tim socijalnim davanjima, o socijalno ugroženim ili najugroženijim, kad imamo neke, da kažem, nadležne tu, uvek se jave naši gledalci i kažu, znate šta, ali to što neko prima socijalnu pomoć i to bi trebalo ispitati, s obzirom na to da postoje mnogi ljudi koji imaju zaista velike kuće, automobile i ne znam kakve stvari, prosto im se ne isplati da idu da rade, nego primaju tu pomoć od 20-ak i nešto hiljada dinara. Pa dobiju drva, pa dobiju pakete, pa dobiju namirnice, pa dobiju hemiju. I što da ide da radi recimo u neku firmu za 30.000, 41. druga, treća smena, kad će država da mu da 23.000 ako ima 2 deteta. Eto, o tome se radi. I to je ono gde ja pravim razliku kome danas treba pomoći. Ali naravno, nećemo mi pomoći čoveku koji ima kuću na 3 sprata stanara i 3 automobila. To ni slučajno. Razumete? Nego jednostavno, kad stvarno vidimo da jednostavno ljudi nemaju, deca su gladna, frižider je prazan. Vidi se po tom nameštaju da li on ima ili nema. Vidi se po njihovoj garderobi. O tome se radi. Znači, ipak postoje negde neki prioriteti i ovo što ste rekli, treba stvarno malo proveriti ove, da kažem, neke porodice koje primaju novčanu socijalnu pomoć. Hvala Bogu što se ne pitam, ali da se ja pitam. Svuda gde su radno sposobni, napunili su 18, ne idu u školu, 20, 25,
neka ide da radi za 30-40 hiljada. Pa ako je oženjen i supruga, neka radi za 30-40, eto im 60-70 hiljada. Ali jednostavno oni neće da rade, će da dobiju države 23 hiljada i ispred neke ovde banke naše u Nišu će da povedu decu, jedno, dvoje, troje, da budu prvi jer su s decom, da prvi dobiju novac, da prvi dobiju pomoć. Verujte, mnogo ima zloupotreba. Može da me osudi neko, neka kaže šta god, ali jednostavno smatram da gde su radno sposobni. Evo ima porodica u Sarajevskoj ulici kod nas u Nišu koju ja neću da pomagnem više. Zato što tu ima tri radno sposobna muškarca. A žena svakodnevno traži, ima 7-8 dece. Jednostavno neka rade. Tako ste im rekla? Da, rekla sam neka rade. Jer sam zatekla i neke stvari na polju koje su bačene i od mene više nema pomoći. Drugi neka im pomažu, neka im redovno nose hranu, neka im nose namirnice, ja ne branim, svaka čast, poštujem svaki humanitarni rad, ali od mene neće dobiti krevet. Jer ako treba da mi pomogne da danas moj sin i njegovi drugari nose krevet sa 4. sprata bez lifta, dobit ćeš krevet, dobit ćeš i frižider. Pomozi ti nama, pomoći ćemo mi tebi. Ja to tako gledam. Da. Eto, to je od mene zaista. Pošteno je, što se mene tiče, pošteno je. Ne, zaista, ja kažem, ne može, ili ga boli kičma, ili ga boli noga, ili on ne sme da podiže teško, a treba mu regal, treba mu šporet, treba mu dvo... Sve mu treba što vidi na fotografiji. Dolazili su nam ljudi iz Bojnika, dolazi porodica nekoliko iz Bele Palanke. Mi nikog nismo odbili, onda iz Vlasotinca, Leskova, pogotovo iz poplave kad su bile. Znači, ne znam koliko smo samo porodica pomogli, nikog nismo vratili. Zapravo, nešto je kod mene bilo u porodici nekih malih, da kažem, ne dobrih situacija. Ja nisam svakodnevno išla u školu da radim, povremeno, ali neka kaže samo jedan, evo, sugrada kaže, ja sam pozvao telefonom pa nisu hteli da dođu da otvore. Znači ja ostavim sve kući, ako neko kaže ja sam pošao do vas, ja sve ostavim, isključim šporet ako treba, da tog nekog sačekam da se ne vrati. Možda sam dve ili tri osobe odbila, evo do utorka nećemo moći da radimo. Što kaže, imam i ja neki svoj privatan život, privatne obaveze, imam i ja decu, porodicu, pa kažem za 3 dana stvarno ako neko nema jaknu, ne verujem da nema ni jednu, taj neko je već kod nas uzeo jednu jaknu. Pa će ono što kaže da izdrži 3-4 dana ukoliko mu je potrebna druga. Jasno. Samo da otvorimo telefon 533-255, javite se ako imate neko pitanje za našu gošću. Kažu se, ljudima je najteže raditi i vi ste to dobro iskusili za sve ovo vreme. I prosto tu sad uvek ima onih koji su zadovoljni i onih koji nisu zadovoljni zato što nisu dobili baš tu jaknu, baš tu obuću, baš taj regal, baš taj krevet, jel? Ili ste vi prosto rekli u tom trenutku ne može zato što je rezervisano za nekog drugog. I onda takvi ljudi se ljute, sad će neko reći s pravom ili bez prava, ali prosto ima i takvih situacija. Ima situacija, recimo žena potraži krevet, dođe, mi spremimo, dobije krevet, ali je umeđu vremenu videla da je stigo ili malo lepši ili malo drugačiji ili tako dalje, ili je stigla još možda i kuhinja, ili je stigo sto trpezarijski, a jel mogu i njega, a jel mogu i ovo? Ja kažem, ne može. Ali molim, i sad je džaba, taj jedan kauč koji su naša deca nosila na leđima, on pada u vodu, ništa što smo mi njima dali kauč, jer su tražili još nešto, a nisu dobili. I sad ja kažem, gospođo, koliko dana je prošlo kako ste me vi zamolili da vam čuvamo i damo taj krevet? Pa nedelju. Da li bi bilo lepo i korektno s moje strane da vi danas dođete, a ja da kažem mi smo taj krevet dali nekom drugom? Une. E, tako vi sada želite da mi napravite problem i neprijatnu situaciju da recimo kuhinju koju sam ja obećala Mileni ili sam obećala dvosed tamo nekoj drugoj Mileni, ja to vama dam, a njih ispada da lažem. Što zaista nije lepo. Znači, putem fotografija oni vide. Zamole, puste poruku dok nađu možda prevoz gde zaista nema para, gde zaista čak ni taj prevoz ne mogu da plate. To sve mi uradimo. Evo, mi ćemo od utorka krenuti. Imamo već 7 adrese, verujte mi. Što da uzmemo nameštaj, što kauče, što čak ljudi imaju i garderobu. Pa kaže, njima ste uzeli i garderobu, bio vaš prevoz, nama niste. Pa naravno, ako je neko dao pola stana, naravno da ćemo da povezemo i garderobu. Neće on samo garderobu da doveze kod nas. Ali kad je u pitanju samo garderoba obuća, znači naši sugrađani da znaju da oni moraju to da donesu kod nas. Sve što može da stane u njihov auto.
Već što ne može da stane, znači tipa nameštaj, bela tehnika, mi idemo kombijem, preuzmemo i naravno usput pokupimo i garderobu koju imaju. E sad smo došli do te garderobe i do one čuvene takođe stvari koja, ne verujem da baš u mnogo humanitarnih organizacija koje se bavi tim stvarima postoji, a to je upravo ta razmena. I vi ste to nekako, ne znam da li je to bilo od početka, jeste, jel? Ali prosto to sada nekako živi. I zaista takođe su ljudi naviknuti, oni koji donesu da moraju nešto da pogledaju nešto, pa kažu uvijek ali moraju nešto da donesu. A i vi na tome insistirate. Da, to je neka sitnica, neki mali znak pažnje. Posebno ako su roditelji došli sa dečetom. Dečica se odvojila od svojih stvarčica, igračaka, garderobe, tako dalje. Mi im sami nešto poklonimo. Ja kažem opet ono naše narodski, doneli su nove stvari s etiketom. Mi to sklonimo. E kad kažu zašto sklonite, zašto to, kao da krijemo. Ne, to je jednostavno. Da mi imamo nešto zaista lepo, novo, očuvano, da damo i tim porodicama, njihovoj deci koji nama donose, koji su naši stalni, koji jednostavno prepunih ruku dolaze. A meni je kao čoveku, zato što sam ja odgajala decu i moja deca su bila mala. Svako dete ima iste oči. Svako dete želi isto. Bilo ono iz bogate ili siromašne porodice. Želi malo pažnje. Znači, zašto da mu mi ne damo igračku? Nema veze što ono kući ima još hiljadu i što mogu roditelji da mu kupe. Razumete? Ali ja jednostavno... A njemu se dopala baš ta igračka. Neka plišana ovolica. Ja baš insistiram, verujte. Znači, da nam niko iz prostorije ne izađe da neku sitnicu ne ponese. Naročito dece, da. Pa to već. Pa zato smo i tu. Upravo, ja kažem, bilo je porodica gde kažem, evo danas smo ovu porodicu pomogli izričito zbog dece. Zaista kažem otvoreno, gde možda roditelji stvarno ne zaslužuju. Upravo to što vam kažem, sve ih nešto boli. Boli i mene, ali bolelo bi me više. Pa ne, eto, ja možda ono što kažu i glasnih priča, možda galavim malo više, ali pa ta deca nas motivišu. Ta deca, znate, da ono da... Da nije te gladne ili željne dece koje nema lepo da obuče, koje želi da obuče, imamo mi tinejdžere, imamo mi curice, dečake koji zaista vole da promene garderobu, da imaju, da se presvuku, da fali parfemi, fali hemija, fale... Ja polazim od svoje dece. Znam sve šta treba njima, šta im je trebalo dok su bili mali ili šta su želeli. Eto tako gledam da priuštimo svoj drugoj deci. I još nešto dobro ste me posjetili, moram da kažem. Moji dragi, voljeni sugrađani Nišlije moje, nemojte da mislite kako mi pomažemo situirane porodice videvši ih na našim fotografijama. Ne, ali ako smo delili paketiće, pravili žurku, delili poklončiće, ja sam insistirala da tu budu deca siromašne porodice i da kažem situirane porodice, da nam se sakupe deca. Da tog dana budu svi podjednako isti, da ih roditelji dovedu, da vide da će svi da dobiju podjednako iste poklone, iste paketiće. Ne zato je došla je recimo Milena pa ona ne pripada socijalno ugroženoj porodici. Da li je Milena možda donela 10 punih džakova koje vi ne znate da je donela? Pa sam ja pozvala da danas budu tu i Milenina deca ili čija god. Znači, a fotografije to vide, znate, to ljudima bode oči. E, to je moraju da shvate. Da je moj cilj, moja želja, da nam ta deca koja donose s roditeljima i ova koja odnose, da se druže, da dobiju iste paketiće, da jednostavno to je ono što kažem. Da se zajedno osete lepo. Tako je, da svi budu srećni, opet kažem, jer svako dete želi isto. I ono iz situirane porodice i ovo iz... Da kažem, baš ugrožene porodice. Koje se dete ne raduje? Svako se dete raduje. Svako dete se raduje. Da, ali moraju da shvate da mi tako radimo. Eto, ja insistiram na tome da bar dva puta godišnje budu zajedno. Da budu podjednako. Da nemate razlike. Naše su se akcije kad su bili ti te zabave i paketići i zvala da nema razlike među decom. Pa okupimo i ovu decu čiji roditelji donose i to bezbroj puta ili nove članove i ove kojima mi pomažemo. Znate, sve su to naša deca.
Eto, baš ti lepo rekli, naša deca. Pa da, jasno. Dobro, e sad, to radno vreme ranije je bilo, ne znam, svakoga dana, sad je to nešto malo manje, ali prosto... Bilo je zimsko, da, malo, pošto je bilo hladno, bilo te naše učionice malo teže zagrejati, baš su velike, stare. Ove išli smo povremeno, tako sat, dva, po nekom dogovoru da kažem, ali evo, zvanično, od 2. marta, utorak, krećemo svake večeri od 17. do 19, po potrebi i duže, znači utorak, sreda, četvrtak. Tri dana u nedelju. Pa da, ova četiri dana ostavim dva za sebe, a dva ostavim da odem u ponamešta i za sugrađene. Dobro. Zapravo mi radimo svakog dana. Jel tu sad možemo da kažemo šta je sada najpotrebnije? Sad, pretpostavljam da sada... Električan spored, onda veš mašina i, gospođa reče, neko kube ili tako neki... Neko za drva, da, nešto što bi koristilo drva, bilo da je to neki, mi smo 4 Smederevca podelili. Ja tek preksinoć vidim poruku, ne znam kako je odlutala u onu neželjenu poštu, da nam gospođa 15. februara zamolila za neko kube ili neki manji špore, tako nešto što bi mogla da loži. Moram još nešto da kažem, vrlo važno. Jednu porodicu koju mi pomažemo, Čajnička ulica, naselje Bjegović, majka živi sa... dva dečaka, jedan sa posebnim potrebama i bolesno majko. Ona je došla u situaciju da stvarno nije imala više ni lekove, ni hranu, ni drva, ništa. Tu nam je grad, gradonačelnica, odmah skočila u pomoć. Iste večeri je smešteni su u sigurnu kuću. Znači, gdje su dobili potrebno lečenje, dobili su hranu, dobili su namirnice, dobili su drva. S tim što smo i mi za tu porodicu kupili 2 metra drva. Čak smo to i zadržali da mi sečemo i cepamo i bude kako treba. Jer vidite, oni žive bez struje. Pa kažu, kako troši tako brzo drva? Pa oni loži i leti. Oni moraju da skuvaju, oni moraju da kupaju decu, oni moraju da ugreju vodu. Eto, zato troše malo više drva. Razumete, nemaju struju, to su 2 đaka. Jedno je s posebnim potrebama, majka ne radi. Baka je bolesna, znači zaista jedna teška situacija. Pa ovim putem apelujem i poklanjam poverenje gradu da se problem sa strujom što pre reši. Pozdravljam puno gradonačelnicu jer bez prostorija mi ne bismo postojali. Ali opet, ni ona, ni ja nismo bitne koliko su bitni naši sugrađani i Nišlije koji sa nama podrže akciju, donose nameštaj, donose garderobu, donose namirnicu. Kažem, ja sam samo jedna karika. Ništa ja ni ta prostorija bi bila prazna koju je grad nama dao da nisu tu moje Nišlije. Da, jasno. Znači, mi smo apsolutno ništa. Zaista, moj naklon, pa mogu čak i da vam kažem, ja sam vrlo iskrena ličnost i meni lično je trebala pomoć, pa su mi ljudi uskočili. Shvatate, o problemima treba pričati. O bolesti treba pričati. Ne treba se ničega libiti. Verujte, neka 100 ljudi čuje vaš problem, 101 će vam pomoći. Eto, to savjetujem svim ljudima koji imaju probleme. Nemoj da odustaju, nemoj da gube nadu. Neka veruju u bolje sutra. Jer se zaista nadam da će biti bolje. Dobro. Pričale smo o tome i sada ćemo malo da zloupotrebimo ovo, ali moram da vas podsjetim, ne znam da li ste zaboravili. Nisam. Nekom je danas rođendan, nekom vama važnom i to sad mala zloupotreba, ali jeste jubilarni rođendan. Mislim da mi neće zameriti. Da, mom tati je danas 80. rođendan. To je jedno lepo malo mesto Ćićevac koje ja nosim u srcu, Niš je u duši. Tata, volim te, srećan ti rođendan. Da, pozdrav i od naše ekipe, da. Za tatu jubilarac. Tako je, 80. I da ga proslavite u zdravlju, veselju i tako dalje. Hvala, hvala, svi da dočekaju samo lepe stvari u životu. Hvala puno. Hvala vam što ste danas bili sa nama, vidimo se. Hvala vam. Ponovo svakako. Samo za lepe stvari. Tu smo da podržimo sve te neke stvari koje... Zaista se mnogo zahvaljujem svima vama i da nije vas, mnogi ljudi ne bi čuli za nas, pogotovo naši stari sugrađani. Jasno, hvala još jednom. Hvala vam. I hvala i vama što ste danas gledali našu emisiju. Mi se ponovo vidimo u ponedeljak u 16:30. Doviđenja.